Ona je diplomirana istoričarka, pijanistkinja, model je, glumica je, a sa njenog bloga stižu nam koordinate savremenih modnih trendova. I bilo bi mnogo lepo kada bi naše lice u svetu bilo lepo kao njeno. Ona je Sara Brajović. Treća Srpkinja koja je dospela na naslovnicu Voga. Sara Brajović u svet mode zakoračila je, kako kaže, slučajno, bez plana. Svoje vizije mode i umetnosti svakodnevno je predstavljala online publici, a onda je usledio mail američkog Voga. Rođena je u Parizu 1983. godine. Prvi susret sa modelingom bio je kada je imala 11 godina. Fotografisao ju je Peter Lindbergh, koji ju je poredio sa Anastasijom Kinski. Studirala je političko-umetničku i ekonomsku istoriju na King's College-u u Londonu. Čuvena urednica Voga, Anna Wintour, nazvala ju je jednom od najupečatljivijih trendseterki današnjice. Sara je pijanistkinja, a glumila je u 5 filmova. Živi u Londonu, ali rado dolazi u Beograd. Pa kad je došla u Beograd, hajde da iskoristimo za jedan lep intervju. Dobrodošla, Sara. Dobro jutro. Dobro nam došla. Ovako to izgleda kada se nabraja, kada se navodi šta si sve, ali ideja mi je da danas u ovom razgovoru vidimo između i kako si do toga došla, tvoj put. Ali u Beogradu ti si istoričarka diplomirala, dobra, glumica, model, blogerka, ali ovih dana si u Beogradu zbog muzike. Da. Tako da zbunjuješ. Pa, dosta stvari me interesu. Pa ne, počela sam da pišem jedan album, muzički, instrumentalni, pošto sam studirala klavir u Parizu, onda sam i komponovala tu muziku i sviram taj klavir i ima dosta elektronike. Tako da to treba da bude spremno uskoro i završavam spotove i ja se nadam od januara da će to ljudi moći da čuju. Dakle, novi album, prvi, to će biti tvoj prvi album. Da. Da. Hajde da vidim onda i u tome. A u čemu najviše sad uživaš kad radiš? Šta voliš? Pa volim da dođem kući i da ništa ne radim. Iskreno. Kuvam, da. To je to. Znači onako da ništa ne radim i da sedim kući. U tome jako uživam. Trenutno odmor. Ali imaš vizit kartu? A? Ali imaš vizit kartu? Ne. Ne, zanima me šta bi pisalo na njoj. Pa sve. Sve bi morala da navodiš. Da, ovoliko bi to baš bi trajalo. Tako da objasnim ljudima šta sve radim. Pa ne, ono sve me interesuje. Pa imam jedan život, pa kao da probam sve. To je kreativnost neka tvoja koju moraš da izraziš. Pa jeste, da. Anna Wintour je za tebe rekla, da ponovimo po ko zna koji put, dakle, svrstala te među najveće koliko najupečatljivijih trendsetera. Stavit ću to na vizit karticu isto svaki put. Pa ne znam, ona je, mislim, došla je do tog nekog upoznavanja u Njujorku, pošto sam je živjela dosta dugo u Njujorku kad sam se bavila modelingom. Imala sam ugovor sa IMG-om agencijom i valjda smo se tu videla, upoznala, ali onda je usledio poziv 5-6 godina kasnije, kad je ona mene pozvala baš da se slikam za taj časopis, intervjuisala me i tako smo se i upoznali. Pa, mislim, stroga je. Znači, jeste. Mislim, naravno, i mora da bude, mislim, to je pozicija njena u modi. Moda je onako jedna industrija koja nije baš laka, tako da, ali... Si imala tremu pred njom. Jes, naravno, apsolutno. A je se promenilo nešto od tog trenutka kada si se pojavila u američkom Vogu i način na koji sebe doživljavaš i na koji te drugi doživljavaju? Dobro, ja sebe nešto od uvek... Verujem da treba da ima neka doza humora u životu i ne treba se previše ozbiljno shvatati, ali naravno da je to dosta promenilo u mojoj karijeri. Apsolutno. Na koji način? Pa zato što ljudi iz industrije počeli su drugačije da se ophode prema meni, zato što sam ja pre uglavnom u modi bila kao manekenka, a onda posle su me pitali da i pišem za časopise i da dajem svoje mišljenje i da razgovaram o modi. Mislim, nekako je to prešlo, počela sam da radim u nekom drugom sektoru mode. Kao neki trend center. Tako kad si dobila sertifikat od Anne Wintour. Pa ne, jesam dobila, sam mogu da se pohvalim, zato što kad sam tu neku američku radnu vizu tražila, dobila sam pismo od američkog Voga da imam talent u modi. To ću da uradim jednog dana. A pa zaista imaš sertifikat onda, da? Imam, apsolutno, da. Ali samo mi objasni, dakle, pošto je to ovde preneto, ali mi nije jasno gde je ona pratila tvoj rad, koliko je znala o tebi. Ne. Žela bih da je pitam. Mislim da ti ljudi prate neke ljude koji ostanu im u nekom sećanju i meni je samo usledio e-mail. Odjedan put. Ne verujem. Ne znam, da, mislila sam da je šala, ali ne znam kako to ide, pitaću
sledeći put kad vidim. Kad se sretnete. Da. Kako se postaje uticajan modni bloger u današnje vreme kada su svi modni blogeri? Dakle, svi žele da budu. Šta je recept? Ne znam. Ne znam. Ja sam to krenula pre 9-10 godina, kad to je bilo onako dosta novo. I mislim da je to sad preroslo jedan ozbiljan biznis, ljudi pravi strategije, da unajmljuju timove koji prave od njih te blogere, tako da ne znam, ja nisam prava osoba. Pa ja sam to slučajno krenula stvarno, to je bio stvarno moj život. Znači ja sam se stvarno slikala, niti sam imala fotograf, niti šminkera, niti sam nameštala kosu, nego stvarno odem na neki put, izvedim svoju garderobu, slikam se, postavim, odem na neku reviju da sam pozvana. Sve je to onako bilo organsko, to je bio neki moj život. I to je bilo primećeno. E sad mislim da da je to neka scenografija i drugčije se sad postaje. Mislim da treba dosta do tome da se radi, da se napravi neka strategija i biznis plan i eto. Ali ako radiš tako neplanski, pa onda tvoj blog postane važan, jel imaš tih pritisaka, jesi li imala toga da industrija hoće da uđe na tvoj blog, pa da prikažeš neki brand koji ti se možda baš i ne sviđa, ali oni hoće da plate, a da ti prikažeš nešto što nije tvoj stil, ali da... Pa to je to večno pitanje bloga, zato što ima dosta blogerke u Engleskoj koje su bile od početka, su govorile da ih ne zanima, da primaju stvari koje ne vole. Ali su ugasile te blogove, tako da ne verujem da je to sad najpametnija stvar da se radi. Ali ja uglavnom prihvatam da radim sa brendovima, ali znam šta mi najviše odgovara u jednom brendu. Tako da izaberem neki komad koji meni pristaje. Ali generalno ne treba odbijati, mislim, ne verujem u to. Znači misliš da možeš, da se to može raditi i da se sačuva integritet tvoj? Da, apsolutno. Tvoj, moderni. Tvoja životna priča mi je veoma zanimljiva, filmska je tako reći. Koliko su na tvoj put kojim si krenula uticali tvoji roditelji koji su bili deo tog visokog modnog svetskog? Uticali su na estetiku najviše. Od njih sam dosta stvari i videla i shvatila, ali sam sve sama na kraju odradila, tako da nije bilo neke pomoći što se tiče posla, ali da me nauče o nekim stvarima, naravno, bili su jako bitni. Ti si rođena u Parizu. Tvoji roditelji su tamo živjeli. Da. Kažu da si odrastala, to mi je posebno onako lepo. Lepo je kad se čita, ali bi bilo lepše da čujem od tebe. Sa Belmondo, Moravijom, Alenom Delonom u kući. Sećaš, je li to? Baš mala, tako da mislim da danas kad bih odrastala sa njima, bih dosta drugčije se ponašala. Tada sam jednostavno bila mala i oni su svi tako bili veliki iznad mene i magla je bila. Ali jeste, mislim, imam neke slike sa njima koje čuvam i više su sećanja sa slika, nego što sam ja bila svesna ko su ti ljudi. Pa što sam baš bila malo. Oni su bili prijatelji čiji? Od mame i od tate. Od mame i od tate. Da. Završila si onda istoriju? Koju? U Londonu na King's College. Na King's College. Da. A klavir? U Parizu. U Parizu. Da, baš sam bila štreber, onako volala sam da učim, da. Vidim. Dakle, to je. Ali čije je to bila želja, ko je toliko insistirao na obrazovanju? Nekako meni je to dobro išlo i meni je to bilo lako. I onda sam kao, ajde što više stvari i onda, eto, sam tako dva faktora završila, mislim. Ali, mislim, od roditelja najviše mama volila da ja studiram i da se bavim nečim što nije show biznis ili moda. Moram da te pitam za jezik, zato što jako dobro govoriš srpski jezik za nekog ko faktički nije ni odrastao ovde. Prvo muzičar sam, pa kao naučim. Aha, talent. Pa mislim da je to talent, mislim da nekako, mislim, nije meni srpski toliko baš dobar. Kako nije? Ja nekako bolje pričam na engleskom. Pa bolje ti od nekih gostiju. Jo, hvala. Ne, pa mislim, nekako sam naučila i čitam i neke naše i knjige i stvarno se trudim da zvučim kao da sam rođena ovde. A čekaj, u kući ste govorili koji jezik? Pa, kad sam bila mala smo potencirali srpski, naravno, u kući, ali francuski, mislim, moj prvi jezik je u stvari engleski. Na njemu najbolje pričam, na njemu sanjam i fakultet sam završila u Londonu, tako da dobro pišem, mnogo bolje pišem na engleskom nego na srpskom. A italijanski? I italijanski pričam. Jel ima još neki jezik koji gleda? Nema. Ne pričam japanski, niti kineski, niti nemački. Nemački ne znam.
Dobro, 4 mislim da su sasvim dovoljne sasvim za okay, da. Jednu mladu ženu. A da li te to čini to tvoje obrazovanje, to bogatstvo koje si stekla, jel te to čini tamo neko, pričam u svetu drugom iz kog nam dolaziš, jel te čini posebnom ili je tamo gde si rasla obrazovanje podjednako važno kao i ono što imaš na sebi, kao i ta tvoja lepota ogromna, jel to podjednako bitno ili ti štrčiš i tamo? Pa mislim da je to pitanje izbora. Uh-huh. Mislim, ja generalno verujem da devojke u jednom trenutku, mislim, može da se živi od svog spoljašnjeg izgleda. Uh-huh. Do neke godine. Sad kasnije, ne znam, treba uvek imati nešto. Ja stvarno verujem da treba da se studira i treba da se ima neka druga opcija u životu, osim kako si se rodio, tako ti se desi da imaš neki izgled, da to potpuniš sa ili jezicima ili nekim obrazovanjem ili da znaš da radiš neke druge stvari. Mislim, to je jako bitno. E sad, to je naravno pitanje izbor. I ovde, a i tamo. Da, mislim da je to baš važna poruka koju treba mlade devojke da čuju. Stvarno, živiš okružena, barem ono što kod nas dođe do naših medija, Srpkinja sa Mikom Jaggerom, Srpkinja sa Davidom Beckhamom. Da, neću više to da kačem na Instagram. Što? Mislim... Ne, to je, kako kažem, kad si u tom krugu neku ljudi, onda ti se desi jednostavno da sediš na nekoj, odiš neku večer, sedi David Beckham pored ili ti sedi i onda jednostavno napraviš neku vrstu prijateljstva. To je... Tebi je to normalno, potpuno ti je uobičajen život. Kao što mi je normalno da sedim negde, pa neko ko nije poznat, pa pričam i s tom osobom, meni to... Jedno, isto mi je, apsolutno mi je. Pa služaj, nekom koji je odrastao s Alenom Delonom u kući, mislim da može da bude normalno i da sretne Mika Jaggera. Ali šta imaju oni zajedničko? Postoje li ti svetski, da li ti svetske zvezde imaju nešto što... Pa dosta se nauči od njih, mislim. Pa naravno, mislim, to su ljudi, jako pametni ljudi koji su napravili velike karijere, tako da ja dosta pitanja postavljam. Je li neko umišljen od njih? Je li neko... Ne, apsolutno ne. Ja mislim, što su više postigli, to su... Skromni. Skromni i normalni. A što ti se Javier Bardem dopao? Uf. Žao mi je što ovo nisi si bila u kar. Pa zato što je onako, ima veliku harizmu. Uh-huh. Baš veliku. Da. Radila si kampanju sa jednim od meni omiljenih, Judd Law. Da. I kažu da ti si visoka koliko? 1,80 m. A on je? Pa manje od mene malo. I šta se onda radi? Kako rešiš problem muškarca koji je niži, a da pritom mu ne probudiš eventualno neki kompleks ili kako si to rešila? Što sam rekla šminkerki. Uh-huh. I onda je ona to sprovela i skinula sam štikle. Uh-huh. I onda su, pa ne bi to trebalo da kažem, ali njega su stavili na kutiju. Da bi onako bili isti na slikanju. Dobro, neće ono učuti. Tako da. A je se uvredio? Kako, ma ne, ne. Kako? Mislim, apsolutno ne. Ili je dobro odglumio. Uh-huh. To nije bio povređen. Kako izgleda kada radiš? Koje si sve vrhunske revije? Ovo je bila Martini, kampanja za Martini. Da. Šta su sve kampanje na koje si ti najponosnija i revije velike koje si radila? Pa više sam ja išla na revije nego što sam ih radila. Mislim, davno sam radila Burberry's, to je bilo baš davno. A sećam se kad sam snimala, kad sam radila taj intervju za američki Vogue, imala sam onako jednu interesantnu reviju mode u Njujorku, zato što su oni iz Voga zvali dizajnere i onda su me zvali svi da idem na svaku reviju i da sedim u prvom redu. Onda sam ja stvarno se osjećala onako dosta specifično i osjećala sam se kao neka vrsta dive, mislim, jer je to onako dosta, u modnom svetu ima to dosta politike, gde sediš na reviji, da li si prvi red, da li si drugi, da li stojiš. Tako da mi je to jedno bilo lepo iskustvo i onda sam posle naravno nastavila i u Parizu i u Londonu i Milanu da idem i tako i na visoku modu i na Pret-a-Porter. U zadnje vreme, kad pišem ovaj album, idem samo u Milanu na Tod's, pošto sam ambasador njihova, ovo drugo izbegavam, mislim, ne izbegavam, nego nemam vreme. Da, i Tod's, to sam isto zaboravila, da, bio ni to. Ti si ambasador TOC. Taj put tvoj je odrastanje, ti si u modu, to jest u modelingu ušla baš mlada i tu si faktički i stasala, odrasla, ali kažu da to baš i nije najhumanija industrija. Ne, ne, uopšte. Šta si vidjela? Do nas dođu ta svedočanstva o manekinkama koje jedu maramice i vate da bi ostale site. Mislim, treba da,
ovako. Ja mislim da treba da budeš onako dosta jaka ličnost da to sve istrpiš, jer mislim ljudi ti se obraćaju na osnovu tvog izgleda. To je jedina stvar što njih zanima, da li ti je ovde višak 1 cm ili to je najbitnija stvar, mislim, kako ti izgledaš. Kakav si, to nije ni bitno, da li znaš da pričaš i neki jezik ili ne, mislim, sve je onako na bazi izgleda, što može da bude jako teško mladim devojkama, jer, mislim, ljudi nemaju baš filter, onako, sve ti kažu i agenti i dizajneri i fotografi, tako da je jedna teška industrija, ja sam uvijek rekla da je modeling težak. Delo je da nije, ali jeste, surov je, baš je surov. Pa šta bi bio tvoj savjet mladim devojkama, znaš kako one i dan danas kad su mlade maštaju da prošetaju pistom? Pa ja sam maštala, ja sam gledala te manekenke iz 90-ih godina, ono, Christy Turlington, Cindy Crawford, meni su one bile prelepe i onda kao, ali nije to tako sve ružičasto. Tako da treba dobro da razmisle da li mogu to sve da iznesu. Kakav je tvoj odnos prema tome, dakle prema sopstvenom telu i sopstvenoj lepoti? Balans. Uh-huh. Ja nešto ne držim pretarano dijete i verujem da žensko telo treba da bude žensko telo. I... Što znači ne držim pretarano? Pa mislim, jedem sve, ali umereno, tipa znam da ne trebam da jedem jede maramice. Čokoladu uveče, nego ujutru bi je pojela. Mislim, jedeš čokoladu uveče? Naravno. Mislim, znam da možeš ujutru da jedeš to više kalorija, ali stvarno ne pazim, možda bi trebalo više da pazim, ali ne znam, meni su neke tako ikone lepote, mm-hmm, kao što je Letice Kasta, tako neke oble, ženske, tako neke putana lepota, to volim najviše kod žene. I mislim da je bitno naravno vežbati, ali te neke dijete da ne jedeš, ne verujem u to, mislim da je to preterano i nepotrebno. Koje je tvoje mišljenje? Zašto danas se malo pre si pomenula manekenke iz 90-ih? Zašto danas sve manekenke liče i sve devojke? Pa zašto imaju istog hirurga. Jedan globalni koji radi. Ne, pa ne znam. Mislim, svi liče. Ja mislim da dosta ljudi koristi tu estetsku hirurgiju. Neki put preteraju, neki put naprave neke promene na bolje, ali ne znam, ja stvarno uvek kad nekog vidim koji različito izgleda i kažem, o, wow, tako da ne volim ništa što je u kalupu, ne volim ljude koji liče jedne na druge. Mislim da treba ipak da budeš svoj, ne, a ne da sad kažeš, ej, pa hoću da ličim na ovu osobu, onda ne razumem to. Malo da smo o tome razgovarali i meni jako prija očima da pričam sa tobom zato što jesi drugačija, dakle da vidim nešto drugačije. Protagonista si stila, planetarni protagonista, tako to ti je nekakva titula. Šta je ono što sebi nikada za kraj ovog intervjua ne bi dozvolila? Pa ne volim da mi neko nešto zabranjuje generalno i niti sebi. Sama sebi, pa neke vulgarnosti i tako. Inače, mislim da treba sve probati. Najlepše ti hvala što si bila gost. Hvala što ste me pozvali. Hvala bi da što više devojčica slušalo ovaj razgovor.